Romama ti kaže da se u tom gradu nalaze 24 čuvena velika megala. Između ostalog jedna kriminala sa gradom Milano. Kada su tamo kritikovali što ta kriminala nikako ne su izgrani. I ona je bilo da ono je interesantno popular. Bog ima klijent i Bog se nigde ne žuje. I on je klijent. Da, da. I još muzej par kvadra od masa. I on privlači turiste zato što posjeduje dosta nekog prvih skupica. Ono što što ti kažem. Jednu za skolu. Imaš ulicu Lahanka. Za nju su pesnici govorili da ne žele nikad da se zanimlju. To je ubedljivo najlepšu ulicu. To je tako. Ne znam kako kako je skolica. Ništa, ukoliko nisi bio tamo, nisi bio u tom gradu. Nisim da znao o kojom kada već, jer sam ono stavio u ovom kanu. Da, da. I muzej, i gospodu, ako se ovom kanu.